Vabbè, Dobar den, Ciorbaggio. dobar den. Vabbè, podrži mi čizme. Aj, ama... Cu pari. Pa čega. Sem za ova? Da, be. Aj, povak. Mama, uvo. Ne, ovo. Aj, beži. Begi, aj. Čak bodim. Sam za ovo. Toliko ne vredi ni četka da može. Vabbè, Era? podrži mi čizme, be. Da cu pari, be? Tako je. Kako je? Da si to je? Ja, podrži. Tako? Aj, druga. Uvo. Daj parite. Čika se. Daj parite.